Dobar dan. Halo. Ko je to? Ko je to? Koga si zvao? Koji ti prepostavici? Koji ti sam? Pa Gegi bre, jebem te. Pa nemoj ti mene da jebeš, koji si? Gegi bre! A Gegi! Gegi! Pa sam bio pomagan, ovi mladi. Pa jaja te sam brao. I ovi mladi i tamanda seću na lepo. Ovi najmlađi i vargani. Pa gde si jaja nabrao bre? Da, najlepše su jajace. A oni pilići, nađeš? A? A piliće si našo? Nema pilići, nema. Ej, jebi ga. A, nema, ti kako si mi, Gegi? Dobro sam, a ti? Evo, dobro, evo, sad da idem kući i da spremam da jedem. Pa što se ne javiš, jebem ga, zvoni toliko. Pa uvijek ja ti se javljam tebi, Gegi, samo vidim da ti mene si zaboravio, čuje. Trebao i da časti sam, čuo da si primio za Stalin i rekli ljudi, sve to. Pa čuo si? A jesam bato, sve ljudi, pa imam ja u rodniku ljude, kako? Kad si ti mislio? A se dičiš sa mene? Pa kako se ne diči s tobom kad si primio za Stalin, star čovjek? Da čuvaš do penzije, da zaradiš i ti tu malu penzicu, koliko će da imaš. Pa da bre. A kad borba je za život. Jeste, Buki. Evo tako. Šta ima novo kod tebe bre? Aj pa se čujem. Čekaj bre! Da dođem za Majdanpek sa folklorom, pa međutim nismo imali autobus. I ta, ne danas, jučer upravo. Kad festi je bio jučer. Jeli, jesi tu za vikend? Tu sam, te čekam. A znaš zašto? Ne sam. Pa treba rođendan bre da proslavimo. Hoću, tu sam, a će da idemo mi ujutru rano. Pa hoćemo Buki nego... Ej! Ne sviraš ti kurcu. A Ivica svira kurcu kada njegov baka, on dođe kod mene na lovac i tu dede mi re on. Sve je zove. A ovdje ni ne idem ja tu, boli me dupe za... A. Ja da te dovedem u koju čoku da vidiš šta je... Ja ponesem pištolj, Buki! Ja ponesem pištolj i idemo ja i ti, boli nas kurac i za Ivicu i za sve. Sa crni luk, sa jaje, ono, znaš kaj je to, ili nema da bude. A Rodat, dolazi on? Ne znam, za mi se ne da obezvao ili se ne. Pa dobi ga ti, vidi šta je, kako, da nije crko u pičku vatru. Može se desi. Pa da, ako je crko, da mu dam neku sveću za pomanu. Pa bre, će mu namenimo nešto, bre, tu na Dunaju. Pa hvala Bogu, neko pivo, kad pivo je dosta je pio. Da. Jeli, evo ovaj bre, moj kolega... Traži neko pikinezera, imaš još? Nemam ja ništa o tome, nemam. Nemam nikad ja nisam ni imao i nemam. Pa znam da nešto ono bilo majmuni pa pikinezeri i rekao da li imaš nešto toga? Znam ja to, sve mi jasno, nemam. Ej, dojabi ga, onda mora da nađe nešto drugo. Pa sada radimo Gegi, tako u subotu, znači u petak ja da kupim malo crvići, će zađemo malo na pesenje na bubarak. Čuj, pa ja radim... Pa ja radim do 3, ne mogu, ne znam kad ću da dođem. Evo tako, da bi bude živ i zdrav, Gegi, evo ja taman radim nešto. E, pa se čujemo. Čujemo se, Buki, živ i zdrav da si. Ajde, zdravo, živ bio ti meni, prijatno. Prijatno, čao.